Znam bolje mesto za borbu. Svejedno, samo pokaži gde. Moram da budem oprezan. Ko zna koliko je snažan. Da, ovde sigurno niko neće da nastrada. Imam predlog. Ovo ću reći samo jednom, zato me pažljivo slušaj. Ja, Vegeta, princ svih Sajanaca, želim da ponudim tebi, Kakarotu, mogućnost da mi budeš partner u ovom osvajanju. Razmisli o tome, mogli bismo da vladamo planetama, da ih osvajamo jednu po jednu. Mogao bi da imaš sve što poželiš, Kakarote. Imao bi sve, pa šta kažeš onda? Imam sve što bih mogao da poželim ovde na zemlji. Zato je moj odgovor ne. Osim toga, upravo sam video kako se ponašaš prema svojim saborcima. Onda u redu. Imao si svoju šansu. Sad se oprosti sa životom. Jadniče, sredit ću te. Kaži s Bogom. Stvarno je dobar. Mnogo bolji nego što sam očekivao. Ipak, mislim da ću ga pobediti. Šta se desilo? Nadao sam se žešćoj borbi, Kakarote. Dobit ćeš je. Obećavam ti! Bolje da odustaneš, Kakarote. Nisam uspeo. Smešno. Nema šanse da se predam. Znaš da sam jači od tebe. To je to? To je tvoj maksimum? Imam loše vesti za tebe. Možda si jači od svih na planeti, ali ne i od mene. Kakarote, veruj mi, mnogo sam jači. Hoćeš da se kladiš? Sada ćeš videti moć sajanskog princa. Ah!
čoveče, kolika moć? Mislim da se trese cela planeta. Kakarote, gotov si. Predaj se, Kakarote! Prokletstvo, opet sam promašio. Kako veliki nivo snage. Bolje da nešto brzo smislim. Ne znam koliko još dugo mogu da izdržim. Nemam drugog izbora. Ako dvostruki napad Kaioken nije uspeo, morat ću da probam trostruki. Šta je, Kakarote? Kao da ne želiš da nastaviš? Nemoj mi reći da si se već umorio. Pa tek smo počeli. Moram da okončam ovu borbu. Ne smem više da trošim snagu uzalud. Daću sve od sebe. Hajde, idemo, Kakarote. Umara me čekanje. U redu. Probat ću trostruki napad Kaioken. Mora da uspe. Uvek zaboravim da si sad zemljanin. Pa ti nemaš ni rep. Šta su ti uradili, Kakarote? Iznenadili te na spavanju možda? Sad shvatam zašto ne želiš da mi se pridružiš u lovu na planete. Da naša planeta još postoji, bio bi predmet podsmeha. Trostruki napad Kaioken sad! Kad? Ne, rekao sam mu da nikad ne ide jače od dvostrukog. Yeah.
kako može da bude toliko jak? Bez problema blokira moje udarce. Ne odustaje lako, ali ni ja ne odustajem. Možda bi moje telo htelo. To ne bi smelo da se dešava, ne razumem. Ja sam super sila. Sad je zapečatio sudbinu. Ova planeta je gotova. Sve ću da uništim, sve. Čuješ li me, kakarote? Ovo nije dobro. Još se nisam oporavio od posljednjeg napada. Hajde, telo moje. Nemoj sad da me izdaš. Molim te, nemoj. Šta on misli, ko sam ja? Slabiji od mene. Pokazat ću mu i pokazat ću im svima. Pretvorit ću ovo mesto u pepeo! Izbegni sljedeći napad ako možeš. Čak i ako ga izbegneš, planeta će biti uništena! Ne možeš to! Izbor je tvoj, kakarote, ali svejedno ćeš nestati! Ne, nije još kraj! Nemam više vremena! Trostruki Kaioken! Da te vidim sad! Ne! Evo Kakarote! Zvučni top! Nemoguće! Njegovi zraci su iste jačine kao i moji! Odakle si se ti stvorio? A, bio sam tu sve vreme. Pa nisi me video kako navijam za tebe iza ovih stena. Nisam. Pa da, nisam ja glasno navijao. Plašio sam se da te ne dekoncentrišem, ali bio si sjajan. Goku, sad si nešto slomljen. Telo mi je potpuno slomljeno, znaš... To me ne iznenađuje, treba da se čuvaš! Samo se nadam da je sve gotovo, nemam više snage! Kako to misliš? Zar nije gotovo? Pa ja se nadam da je gotovo, možda sam pobedio, ne verujem da mu je sada prijatno. Wow, kako je ovo sjajno! Zajedno stoje najveći branioci zemlje! Ne znam baš, to ga nije zaustavilo. Uspjeli smo samo malo da ga usporimo, mislim da će se uskoro vratiti. Siguran si? Vidimo se, Goku! Ti sve držiš pod kontrolom!
Mogu da verujem zašto? Zašto je njegova moć veća od moje? Ja sam najmoćniji sajanac u svemiru. On treba da kleči preda mnom i da me moli za milost! Čekaj malo. Kakarot nema rep, što znači da ne može da se transformiše. To je to. Imam ga. Sve što mi treba je mesečina. Ali gde bi ovde mogao da bude taj mesec? Može da traži koliko hoće, ali ga neće naći. Piccolo je uništio mesec plašeći se baš ovakve situacije. To nije važno, pošto je Goku iskoristio svu snagu. Više nema snage da se suprotstavi bilo kome. Ako ne skupi snagu na vreme, jedina opcija mu je da upotrebi duhovnu bombu. Ako uspe da je formira i pogodi Vegitu, možda se izvuče živ. Šta sad radi? Siguran sam da je do sad povratio snagu. Gde je? Šta su uradili sa njim? To je mesec! Ne može tek tako da se sakrije. To može da znači samo jedno. Neko na ovoj planeti ovo predvideo, znajući da će mi zatrebati, i uništio mesec da bi sprečio moju transformaciju. Nije važno. Nisu me zaustavili, samo su izbegli neizbežno. Imam samo jednu mogućnost. Duhovna bomba. Samo se nadam da još imam snage za to. Kakarote! Misliš da možeš da me nadmudriš? Uništenje meseca me neće zaustaviti. Meseca? Kakav sad mesec? Ne pravi se naivan, Kakarote. Ali znaj da ti je trud bio uzaludan, pošto meni ne treba mesec da bih se transformisao. Transformisao? Mesec samo odbija sunčeve zrake. Ali kako se oni odbijaju, tako se javlja nova energija po imenu Blutni talas, koji se nalazi u zracima. Ti talasi izazivaju transformaciju, a ne mesečina, kao što si mislio. O čemu on to govori? Iako je mesec prirodan izvor blut talasa, oni nisu jedini način da se stvori nova energija. Postoji još jedan. Mi sajanci smo shvatili da smo zavisni od meseca, jer ma gde da se spustili, nismo mogli da kontrolišemo dužinu dana i noći. Sve je bilo nepredvidivo i nismo mogli da iskoristimo svoje moći, sve dok nismo pronašli način da napravimo sopstvenu mesečinu. Usmerivši energiju iz nas samih i spojivši je sa atmosferom planete, možemo da stvorimo veštački mesec zajedno sa blutnim talasima gde i kad god želimo. Čim pošaljemo ovo u nebo, počeće transformacija i ti tu ništa ne možeš. Ode! Neka počne! Goku, ne smeš mu dopustiti da se promeni! Da, osjećam snagu koja mi prolazi venama i gori u meni! Sad je prekasno. Da! We'll be right back.
se to događa? Nešto čudno se dešava upravo sada. Ne verujem da ta energija dolazi od mog tate. Ne, ovo sigurno dolazi od Sajanaca. Ali Goku će znati kako da se odupre takvoj snazi. Voleo bih da mu pomognem. Moram da se vratim do njega. Šta? Moram nazad. Ali Gohane, sad ne možeš ništa da uradiš. Mogu da osjetim. Potrebna mu je moja pomoć. Ako se ne vratim, moj tata će izgubiti. Ali, kako misliš da mu pomogneš? Pokušaj da ne brineš. Zar se ne sjećaš šta je uradio onom velikom tipu? Goku ume da se brine za sebe. Uspeće on i bez nas. Vidjet ćeš. Da, ali osjećam da... Moram da se vratim. Pomoći ću mu po svaku cenu. Gohane, čekaj! Bogom, Kakarote! Samo ti trči! Stvarno je brz! Njegov novi oblik mi deluje poznato! Da si znao zašto si sve sposoban, nikad ne bi dozvolio da ti uzmu red. Ali sada ćeš da vidiš šta je prava moć. U noćima punog meseca pojavljuje se džinovski monstruozni majmun i radi užasne stvari. Trebalo bi da se pričuvaš. Mogli bismo da mu oduzmemo tu užasnu moć, ali jednoga dana saznaće istinu. To će ipak uvek biti deo njega. Mislim da konačno počinjem da razumem. Džinovski monstrum na kog me je deda upozorio. To sam bio ja! Sada shvatam, ja sam onaj koji je uništio stadion, ja sam taj koji je... smrvio mog dedu! Zašto mi niko nije rekao? Sve ove godine... Učitelj Roshi i ostali, sigurno su znali istinu, videli su kako se pretvaram u tu stvar! Izvini, deda, ne znam ima li načina da ti se odužim, ali pokušat ću! Ima samo jedan način da ga zaustavim. Moć duhovne bombe! Samo se nadam da imam još vremena! Duhovna bomba. To mu je jedina šansa. Šta je bilo? Možeš ti to i volje! Pomoći ćemo ti, tata! Goku! Tvoj sin je veoma odlučan! Zar ne misliš da je vreme da se predaš, Kakarote? Ne mogu da verujem da je toliko brz za nekog te veličine. Nemam dovoljno vremena za stvaranje duhovne bombe.
Nisam siguran da bih mogao da ga srušim ni sa desetostrukim napadom Kaioken. Dakle, nećeš da me napadneš? Onda ću ja da napadnem tebe! Potrebno mi je barem 10 sekundi! Toliko mi treba za koncentraciju! Sunce! Još samo jedan pogled ovamo! Solarni pljesak! Sada imam šanse da te pobedim! A, moje oči! Moje oči! Ovo bi trebalo da je dovoljno daleko. U redu, idemo. Reke, drveće, vetar i sve što živi u prirodi. Molim vas za vašu energiju. Dajte mi energiju. Molim vas. Inače se neće formirati kako treba. Moram da se opustim. Šta to on radi? Još malo pa će biti dovoljno. Energija ide ka meni. Osjećam kako me je sasvim obuhvatila. Još samo malo. A, gde je on? Možeš da bežiš koliko god želiš, ali ja ću te naći. Čuješ li me? Naći ću te, Kakarote! Duhovna bomba, moram da požurim. Mogu da osetim njegovu moć, ali ne znam gde je. Evo je. U redu je. Sada osjećam da je bliže. Eto ga, gotovo je. Ako ga ovo ne zaustavi, ništa neće. Ah!
da će da preduzme takav kontranapad. Kakva je to bila greška? Trebalo mi je još nekoliko sekundi i okončao bih borbu. Sada je bilo dosta. Dao sam ti već dovoljno prilika. Sad je kraj. Telo mi je toliko slabo da jedva stojim. Mora da sam iskoristio svu snagu da bih privukao energiju iz prirode. Sad si zaista gotov. Osećam da nečija snaga počinje da bledi. Da, snaga mog tate. Blizu smo, požuri. Ko je sada jači? Izgleda da sam ti polomio obe noge, Kakarote. To verovatno znači da više nećeš da mi bežiš. Priznajem da si bio zanimljiv izazov, ali negde u sebi si sigurno znao da će se ovako završiti. Ne mogu da verujem da je to... to! Lepo je što sam isprobao svoje sposobnosti, ali ako brzo ne uradim nešto, on će da me uništi. Snage da se borim s tim čudovištem. Nadam se da mi je ostalo barem malo vremena. Proklet bio, šta si mi uradio, Kakarote? Sad ćeš da mi platiš za sve, Kakarote. Za sve uništit ću te. Znaš kako je, ne mogu ništa da učinim. Nemoj ovo lično da shvatiš, molim te, Goku. Ipak je on prejak. Moram da mislim malo na sebe. Smrvit ću te tvoje male kosti. Toliko svetli tamo. Šta god da je, to nije prirodno. Sve je to nekako čudno. Šta? Šta je to? Krilini, šta je? Gohane, čekaj! Bolje da još ne prilazimo. Ali, šta ćemo s tatom? Hajde da siđemo i da se sakrijemo! Ko je to tamo? Pretvorio se u ogromnog majmuna, isto kao nekada Goku. Šta nije u redu, Kakarote? Ne deluješ kao da si dovoljno propatio. Goku je u lošem stanju. Moramo da požurimo. Dobro.
topi! E, o čemu vi razmišljate? Imate li predstavu koliko je jak taj monstrum? Pa šta? Pa kako to mislite da uradite? To je samoubistvo! Imamo šansu! Ako mu odsečemo rep, postaće ponovo normalan! Njegov rep? Ali kako? Vas dvojica, idite i privucite mu pažnju, dok mu se ja budem prikradao iza leđa! Znam da je rizično, ali ako nemate neku bolju ideju, to nam je jedini izbor! Požurite! Goku ne može još dugo da izdrži! U redu! Čujem da neko dolazi. Ko je to? Hej, majmune! Spusti mog tatu odmah! O, to si ti, mali. Nemoj da me povrediš, molim te. Uradit ću sve što narediš. Spustit ću tvog taticu ako želiš. Možda ću da ga spustim u komadima. Samo ne znam koji deo ću prvi. Disk uništenja! Budi ponosan na svog oca. Retko kad moram da se transformišem u borbi da bih pobedio. Kakva šteta. Žao mi je što nismo uspeli da se sporazumemo. Da li si stvarno mislio da možeš da mi se prišunjaš? Znači, hteli ste da me prevarite? Kao da bih ja poverovao da je kakav to sin došao da me napadne. Čim sam ga video, znao sam da samo pokušava da mi skrene pažnju sa prave pretnje. Morat ćete bolje da se potrudite sljedeći put. Gotovi ste. Čim završim sa mrvljenjem Kakarota, ti si sljedeći. Dobro pogledaj, samo ovome možeš da se nadaš kad te uhvatim. Ne, ne možemo da dozvolimo ovo. Ne, tata. Ne, prestani, pusti ga. Kaže, prestani. Izvini, klinac, ali nisi u poziciji da mi naređuješ. Znači, nemaš više naređenja. Nemoguće. Ko mi je ovo uradio? Odakle je napao? Proklete budale. Nisam mogao da izaberem gori trenutak da postanem hrabar. Sad ćete svi da mi platite! Ponizili ste me prvi i posljednji put. Hm?
Šta je bilo, bojiš se? Hrabri sajanac kao što si ti ne bi trebalo da se plaši. To je tako nedostojno. Izgleda da je tvoja snaga malo zadremala, šteta. Strpi se, mali, ti si sledeći. O, tobe te! Sad ćemo svi umreti! Ustani, derište! Još nisam završio s tobom. Hajdemo sada, maleni, brani se! Mislio sam da si sajanac! Bori se sa mnom, pokaži mi od čega si stvoren. Ti si niža vrsta kao i tvoj otac. Mislim da je vreme da te bacim u ostalo đubre. Dosadili ste mi. Gohane! O, Kakarot se probudio. On stvarno ne zna kad je dosta. Gohane, molim te, nemoj da se predaš. Slušaj me, telo mi je smrvljeno, ja više ne mogu. Ali zato ti moraš da se boriš za obojicu. Jednostavno, ne smemo da se predamo. Ovo nam je jedina šansa. Molim te, Gohane, molim te. Ne verujem da to mogu da uradim. On je previše jak za mene. Plašim ga se, tata. Neću ponovo da ti pričam, ali zaista je trebalo da mi se pridružiš, Kakarote. Sad je prekasno. Imao si priliku, a sad ti, tvoj sin i taj ćelavi tip, postaćete prošlost, a nisam zaboravio ni kukavicu koja mi otekla rep. Gohane, ne plaši ga se. Ti si mnogo jači nego što misliš. Piccolo te je odlično obučio. Moraš imati poverenje u njega. Možeš da pobediš, pogledaj, i dalje imaš krilina uz sebe. Ne mogu da se pomerim, ne verujem, tata. Znam da možeš, znam to kao što je i Piccolo znao. Zato je i dao svoj život da bi spasao tvoj. Ja verujem u tebe, sine. Biti zao nije uopšte lako. Uvek moraš da se trudiš. Gohane. Žao mi je. Uvek sam za. Kriline! Kriline, dođi ovamo brzo! Gohanu treba pomoć! Ovaj mali je jači nego što sam mislio. Goku, izvini, ali u ovom stanju ne verujem da mogu da mu pomognem. Ne bih izdržao ni minut tamo. Slušaj, ne moraš da se boriš. To je samo trenutak, Kriline. Priđi bliže, imam nešto energije koju hoću da ti predam. Bez uvrede, Goku, ali ne deluješ kao neko ko ima energije na pretek. Znam. Ali to nije moja energija. Sakupio sam mnogo energije od zemlje.
Veći deo je nestao, ali ostalo je još malo. Biće dovoljno ako uspeš da ga pogodiš. Da, ako... U redu. Učinimo to, uzmi me za ruku. Siguran si da mogu time da upravljam? Da, ti to moraš, Kriline. Pa nadajmo se da si u pravu. Drži se. U redu. Ej, čini mi se da nešto osjećam, Goku. Osjetit ćeš, samo mi daj par sekundi. U redu, sada se opusti. Trebi snagu volje da koncentrišeš energiju u loptu. Ti malo derište! Očisti um, Kriline. Ne pokušavaj da požuruješ energiju. Pusti da teče kroz tebe. Uspio sam! Šta sam to uradio? To je duhovna bomba. To me je naučio kralj Kai. Sad ćeš da vidiš, mali! Slušaj me. Ti ovo možeš, znam to, ali... Moraš biti oprezan, jer imamo samo jednu šansu. Kriline, ovo zaista mora da uspe. Dobro, razumeo sam. Uradit ću sve što mogu. Ipak je on suviše jak. Kako moj tata nije uspeo da ga pobedi, kako ja to mogu da uradim? Onaj isti trik. Još jedna! Da ga pogodim! Previše je brz! Ne služi se očima kad bacaš duhovnu bombu. Osjeti je! Veruj svojim čunima! Ko je to tamo? Ja sam onaj koji je obučio Gokua. Naučio sam ga kako da koristi duhovnu bombu. To je kralj Kai! Nisam očekivao ovakav obrt, ali sad ti kontrolišeš duhovnu bombu. Zapamti, sudbina cele planete je u tvojim rukama. Sudbina cele planete je u mojim rukama? Moram da ti priznam da je tvoja snaga iznenađujuća. Da, budi ponosan, dobra borba. Na tvoju žalost, ne i dovoljno dobra. Okrenuo mi je leđa. Možda treba sad da pokušam. Ne znam da li je pravi trenutak. Znaćeš kad dođe pravi trenutak. Vreme je da te dokrajčim.
Ne možeš zauvek da bežiš! Prokletstvo! Gohan je u nevolji, a ja još ne mogu da ispalim bombu! Nadam se da posmatraš ovo, Kakarote. Dobro pogledaj, sin ti je gotov! To je to! Kriline, šta sad čekaš? Samo baci tu prokletu stvar već jednom! E pa sad, neka bude šta bude! Kakva je to stvar? Diga! Promašio sam! Sad samo Goku može da je odbije! Gohane, tata je, da li me čuješ? Odbije nazad, Gohane. Ta lopta te neće povrediti jer u tvom srcu nema zla. Moraš da je odbaciš. Sine, ali mnogo boli. Pa vidio sam te i u boljim stanjima. Znam da jesi. Ali moglo je mnogo gore da bude. Sada bezopasan. Sad mogu da uzmem svoju nagradu. Deluje kao da je gotov. Barem više nećemo morati da gledamo njegovo ružno lice. Ko ima ružno lice? Duhovna bomba! Nije uspela! To nisam predvidio! Verujem da misliš da si mnogo pametan. Pa evo malog saveta. Ako upucaš nekog u leđa, potrudi se da ga dokrečiš. Biće mi neizmerno zadovoljstvo da zbrišem tebe i tvoje bezvredne prijatelje. Zanima me kakav je osjećaj kada imaš šansu da spaseš svoju planetu, a ne uspeš u tome. Ha, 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 ha,
To je to, Kakarote. Nema više trikova, nema igrica i nema više šanse da mi pobegnete. Dosta mi je igrica s vama. Sad ću da uradim ono što je trebalo od početka. Razneću vas sve odjednom. Vi dosadne štetočine! Beži, Gohane! Beži! Beži! Goku! Sam mogao da se srozam na ovo. Nemam dovoljno snage da završim napad. Poslednji napad me povredio više nego što sam mislio. Moram da završim ovo. Zaboravio sam da je ponovo porastao. Ne smem da dozvolim tom derištu da se transformiše. Protuvo! Već vidim naslove! Jai Robi! Čovek koji je oslobodio zemlju užasne pretnje! Sredio sam ga! Šta to reče? Debeli! Razumeš me? Malo sam se šalio.
stvarno si pomislio da želim da te povredim? A to je smešno, pa samo sam se malo šalio sa tobom, razumiješ? Se osuđuješ, mene niko ne udara s leđa, bedni crve. Ne, nemoj. Gohane, čuješ li me? Da, šta? Gohane, slušaj me! Tata? Pogledaj energetsku kuglu na nebu, Gohane! Ali ne razumem. Tata, gde si? Moram da ga uzmem! Zakasnio sam! Ne, prestani da se menjaš! Prestani! Ne, on se pretvara u majmuna! Tako je, Gohane, ti to možeš! Šta je sad ovo? Menja se! Taj lažni mesec je pokrenuo transformaciju! Rep! Moram da mu odsečem rep pre nego što potpuno podivlja! I to sad! Mislim način da doprem do njega. Ali kako? Kad je Goku bio ovakav, nije prepoznavao nikog od nas. Gohane! Gohane! Šta se dogodilo? Gohane, uhvati onog tipa! Požuri, pobeći će! Ej, nemoj da ga izazivaš! Nemam izlaza. Gohane! Drago mi je što to nisam ja. Gohane, smrvi tog tipa! Izgleda da je Goku telepatski uspeo da dopre do Gohana. Sad je sve na tebi. Mesec će da sija još najmanje sat vremena. Ne mogu toliko da mu bežim, moram da mu odsečem rep. Ja-ha!
Čoveče, baš je jak! Uspeo je da ga povredi! Ovaj tip je poludeo! Može li neko da ga zaustavi? Čupavi! Disk uništenja! Čekaj, pašće na mene! Se dešava. Sredio ga je. Gohan ga je pobedio. Još je živ. Zaustavim! Skoro sam stigao. Kriline, uzmi moj mač, požuri! Mač! Da, ovaj mač može da probije njegov oklop. Poslužit će mi! Da! Misliš da posle svega što si uradio, možeš samo da odeš odavde? Pa ne može! Ne možeš to da mi učiniš! Ne čini to! Goku! Jesi li to ti? Moramo da zaustavimo tog tipa dok možemo! On je čisto zlo! Ne, slušaj me. Samo ga pusti, Kriline. Pokaži mu šta znači biti milostiv. Samo ga pusti da ide, molim te. Milostiv? Ali Goku, on je... Znam o čemu razmišljaš, Kriline, ali veruj mi, znam šta radim. Ali Goku, to je tip koji je ugrozio sve ljude na zemlji. Sigurno će pokušati da se vrati i pokušat će da uništi sve.
Mislim da nije dobra ideja da ga pustimo da pobegne sad kad imamo priliku da ga zaustavimo zauvek. Ako tako uradimo, pokazat ćemo mu da postoji drugi, bolji način. Goku, ja mislim da on nije tip koji će da nauči tako nešto. Samo će da pomisli da smo slabi. Ništa se kod njega neće promeniti. Ne budi toliko siguran u vezi s tim, Kriline. To ne bi bio prvi put da se nešto tako dogodi. Razmisli malo. Kada je Piccolo prvi put došao ovamo, bio je zao kao i njegov otac. Za malo je uništio ne samo mene, nego i celu planetu. A sada... Sada je jedan od nas. A ako neko ko je bio tako zao kao Piccolo može da se promeni, onda može svako. Vegeta zaslužuje istu takvu šansu. Ako mu pokažemo da ljudi sa ove planete imaju milosti i saosećanja, možda će i on to osetiti. Piccolo je osetio i sad nam nije samo moćan saveznik, nego i dobar prijatelj. On se brinuo za Gohana dok mene nije bilo i na kraju dao svoj život da bi ga zaštitio. Ko zna, možda će i Vegeta jednog dana to učiniti za nekog od nas. Kriline, molim te, znam da je ovo ispravan način, moraš mi verovati. Ali Sajanci su ubili Jamču, pa onda Tijena, pa Čao Cua, ne mogu da ga pustim da ode. Ne čini to, Kriline. Znam da izgleda pravedno, ali nije i ispravno. Ako ga ubiješ, to će samo da dokaže da nismo ništa bolji od njega. To znači da su oni pobedili. Budi jak. Ne zaboravi, Kriline. I ja sam Sajanac, isto kao i on. E pa, Goku, najiskrenije se nadam da si doneo pravu odluku. Ne želim da razmišljam o tome šta bi se desilo ako bi se vratio i pokušao ponovo, ali... Ako se vrati, bit ćemo spremni za njega i zaustavit ćemo ga! I te kako? Kada se vratim na ovu planetu, svi ćete da patite. A kad me budete molili za milost, ja je neću imati. Šta?